Joj. Jedan čelac baš grdi dete što je radilo nešto. A šta mu je bilo rečeno da ne radi na ulici, ne znam šta, neću se mešati. I to ste doživjeli. Slušaj, jedna interesantna observacija. Počeo od filma iz 1973. godine. Da li 73. ili 72. ne znam. Zeleno sunce ili u originalu Green Silent. A naučna fantastika. Na Wikipediji opisan kao distopijski. Distopijski ovaj ambijent. Dobro, počeo od ti takvih science fiction filmova, običnih filmova, reklama, konačno i mode. Ja mislim da to, dobro pa jeste, ja sam teoretičar zavere, ja mislim da to nama unapred, oni koji unapred znaju ne šta će se desiti, nego šta planiraju da bude, ja mislim da to oni nama plasiraju kroz medije i kroz umetnost filmsku, modnu i svaku drugu, za muziku isto, jer ove novi reperi imaju muziku taman kao da su izašli iz magnetne rezonance, rke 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 bum, rke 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 bum. Znači, kroz sve nas pripremaju i postojeća bude dobro, i posjećaja bude, pa rekli smo vam. A evo i moda. Zadnjih nekoliko godina ultra je moderno da ideš iscepan. Ali, dragi moji, nas to stvarno čeka posle propasti ekonomije. Prema tome, ko ima cele farmerke, neka čuva. Treba će mu i vunine čarape. Ja imam dva para. Da se ne